Nadali smo se da će korona ostati u 2020. Ali i čitavu godinu koja je za nama, nažalost, brojali smo talase, vakcinisane, zaražene i umrle. Medicinski radnici u crvenim zonama širom Srbije rade i dalje bez predaha. Kad god se povećava talas zaraženih, nam se odmori obustavljaju jer prosto to je vanredna situacija. Jeste li umoran? Umoran jesam do negde, ja kažem, potreban je odmor. Posle svega, posle skoro 2 godine u crvenoj zoni. Kao i u martu, kada smo obeležavali godišnjicu borbe protiv COVID-19, ponovo smo obišli heroje u belim mantilima i skafanderima. Ovoga puta nismo otišli praznih ruku, već smo im spremili iznenađenje koje nisu mogli ni da naslute. I zabrinute poglede ispod maski i vizira, makar na kratko, pretvorili u osmehe. U ime Prve televizije i naših prijatelja, hvala, nije bilo potrebno, možda neko drugi, ja ne znam zašto baš ja, ali stvarno hvala vam, eto. Baš sam prijatno iznenađen. Zbog nesebične borbe za naše živote, poklone i zahvalnost zaslužili su svi lekari i medicinske sestre i tehničari, od severa do juga naše zemlje. Mi nemamo moć da obradujemo i nagradimo sve, pa smo u konsultaciji sa njihovim načelnicima izabrali dvoje iz dve bolnice koje su u prvim mesecima korone primile najteži udarac. Klinički centar Niš i KBC Dragiša Mišović. Kako je, Saviću? Se dobro? Da se bolje diše? Evo, loša mu saturacija, ovi mnogo. Ajde da okrenemo na bok. Ajde na bok da ga okrenemo. Evo, saturacija odmah 80. Bebici ima mesec i po dana, juče je dobio temperaturu. Pretpostavljam da je sestra iz škole donela ovaj virus, pošto je ona pre 4 dana imala temperaturu, taj jedan dan. Pa jako mi je teško jesti, nije sve jedno. Kada je pandemija počela, shvatili smo koliko su značajni anesteziolozi. Briga o najtežim pacijentima na intenzivnoj nezi, intubiranje, respiratori, mnogo toga palo je na njih. Klinika za anesteziju u Nišu u oči rata sa COVID-19 imala je 30 mladih lekara na specijalizaciji. Pa malo je reći da su hrabri. To kroz šta su oni prošli, možda i jednom sintagmom bi moglo da se nazove jedno zaista emotivno razaranje. To šta su oni prevalili preko svoje glave, ali i kroz svoje duše i kroz svoje srce, srca njihova, bilo je zaista teško se može opisati rečima. Stvarno, većina, nažalost, najtežih pacijenata koja je preminula tokom COVID-19 pandemije je preminula pred njihovim očima. Među njima, volonterski i bez plate, u anesteziologa stasavao je i dr. Slaviša Kovačević. Na početku mi je bilo teško, međutim, kako su godine odmicale, ja kažem, prva godina najteža, specijalizacije, nakon toga kad sam shvatio gde sam i koliko vredi jedan anesteziolog, zavolao sam i anesteziju i evo, danas sam tu ponosan što mogu da pomognem. Kao volonter došao je iz jedne siromašne i prilično teskobne i tužne sredine iz Kosovskog Pomoravlja, gde više nije ni bilo posla za njega, i došao je bukvalno trbuhom za kruhom sa tek oformljenom mladom porodicom. Tako sam i došao u Niš.
Inače sam sa Kosova izgnjela na jedno mesto, selo Koretište. Iako sam ponosan što sam odatle prvo, to mi je najbitnije. I žao mi što sam morao da odem od ozdo, jer sam živeo dole do 2016. godine. Iako je svaki život neprocenjiv, posebno smo strepili za decu, trudnice i bebe. Sve babice u bolnici za ginekologiju i akušerstvo KBC dr. Dragiša Mišović su pokazale nesebično požrtvovanje, ne samo prema ustanovi, kao ustanovi u kojoj rade, nego ja to negde smatram i lično prema meni. Jer onog dana kada sam im rekla da ćemo raditi COVID porodilište za celu Srbiju, niko se nije povukao, sve su bile tu. Babica Dalija Preočanin priprema COVID porođajnu salu. Sa svojim kolegama od početka pandemije borila se za zdravlje svake zaražene mame i njenog deteta. Prosto posao je takav da ne možete da kažete moja smena je gotova i ja sad idem. Ovaj posao u porodilištu kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović radi veoma posvećeno već 9 godina. Niste nikad pretpostavili da će biti babica u pandemiji sve? Ne. Kako ste to doživjeli? Pa da vam kažem, nije sve jedno. U početku naravno postoji strah, nepoznati virus, ne znate šta vas čeka, ali nijednog momenta nisam razmišljala o tome da odustanem. Oblačno. Skafander. Vrlo je bitno da svaka babica znači, prati sve vitalne parametre COVID-pozitivne trudnice. Srčanu akciju ploda, o svemu obaveštava akušera. Kod COVID-pozitivnih trudnica nemamo tu mogućnost da se beba stavi posle porođaja na majčine grudi, da se vrši kontakt kože na kožu. Istog momenta odvajamo bebu. I nakon mnogo dana pod ovim skafanderom kaže da umor ne osjeća. Niste nikad umorni zato što kad se svaki porođaj završi, kad je svaka majka zadovoljna posle porođaja sa osmehom kad napusti bolnicu, zaista nema umora. Izdvojila sam Daliju zato što ima taj osmeh, zato što je stvarno bila jedna, da kažem, od starih babica koji ih je povukla da rade i da se samo nastavi da ja kad uđem u porodilište i sve moje kolege ne osetimo težinu ovog posla i uopšte svega što nas je snašlo. Meseci i godine provedene u crvenoj zoni doneli su im i najteže i najlepše trenutke u karijeri, ali menjali i privatne živote. Slaviša je dobio bebu te noći kad je bio u crvenoj zoni. Dva puta se zarazio, jednom je bio ozbiljno bolestan, imao je ozbiljno upalu pluća. On se i posle prvog zaražavanja i posle drugog zaražavanja, nama se inače dosta lekara zarazilo, svi oni pre nego što je uopšte krenulo sa vakcinacijom. I imali smo neki princip da se ne vraćaju odmah u crvene zone, da imaju neki period da ipak budu u zelenoj zoni, naročito oni koji su imali teške upale pluća, on to nije želeo i vratio se sa svojim kolegama u crvenu zonu. Oba puta pre nego što je bila vakcinacija, nisam imao tu mogućnost, kažem, pre toga. Pretpostavljam da je to bilo zaražavanje u crvenoj zoni. Tu je, da kažem, za mene bio najveći stres jer sam mogao to da prenesem porodici, prenao sam supruzi, a deca su, hvala Bogu, bila dobro. Najteži trenutak je zaista kada nam dođe trudnica, COVID pozitivna, usled visokih vrednosti D-dimera i dođe do fetusa mortusa. Znači, ugine plod. I kad trudnica rađa mrtvo dete. Mi treba da je pokažete to dete koje nije zaplakalo i koje... To su zaista jako teški trenutci. Gde ona mora da ima poverenje u vas da će se
sve dobro završiti i da će za godinu dana doći i roditi živo i zdravo dete. Osim što su medicinski radnici posvećeni pacijentima, naši današnji junaci ove godine nisu gotovo nimalo odmarali. Pa da vam kažem, kratki su ti odmori bili, zato što kad god se povećava talas zaraženih, nama se odmori obustavljaju, jer prosto to je vanredna situacija gde vi nemate godišnjeg odmora, ali Bože moj. Koliko dana čeka da se iskoristi vašeg odmora? 38. Skoro dve godine u crvenoj zoni, nakratko smo imali neke pauze od mesec dana, potreban je odmor. Jeste li uspeli nekada otputujete u tim kratkim pauzama, da odete na odmor? Pa nismo imali neki veći odmor, znači to je bilo negde u Srbiji, tako da kažem, možda na planini sa decom. Zbog svega ovoga rešili smo da im uz pomoć prijatelja iz agencije Plana Tours ulepšamo godinu pred nama. Pošto ne možemo svim lekarima da izađemo u susret i nečim ih obradujemo, a pošto nisi imao prilike da odmaraš, u ime Prve televizije i naših prijatelja da vam poklonimo jedno putovanje. Možete da otvorite, pa ću objasniti o čemu je reč. I da vam se zahvalimo za sve što činite za mami i bebe. Pa hvala vam mnogo, zaista sam iznenađena. Hvala vam, stvarno nije trebalo. Ali ste me dirnuli. Hvala ti u ime svih nas za sve ono što radiš za sve nas i svim tvojim kolegama. Zavraćate evropsku prestolnicu u koju biste želeli da otputujete sa još jednom osobom. U narednom periodu kad budete mogli da iskoristite odmor, mi bi sve to voleli da se i vi malo odmorite. Iskreno mislim da ću da povedem supruga sa sobom, jer je on, zaista, ove dve godine sam imala jako veliku njegovu podršku. Ja imam troje dece i on je jako puno vremena provodio sa njima dok sam ja radila, tako da definitivno vodim njega. Šta misliš, šta će reći supruga? Pa, bit će iznenađena, kao kad je bila iznenađena kad sam joj doneo ovaj virus u kući, ali mislim da će sad pozitivno da bude iznenađena. Ubrzo su Dalija i Slaviša upoznali i vlasnika Plana Toursa, koji je želeo i lično da im se zahvali. To je jedna, da kažem, mali deo koji vi svakako zaslužujete i očekujemo da se i što pre rešimo ove pošasti koje nas je zadesilo. Također vam čestitam Božićne i novogodišnje praznike. Hvala. Za dve osobe. Nego šta. Hvala vam. Ajde. Da ideš da se provedeš. Hvala vam u svakom slučaju njeno ime i ime bolnice za ginekologiju akušerstvo. Hvala vam stvarno zaista. Znači, dirnuli ste mu srce. Šta da kažem drugo. Baš sam prijatno iznenađen. Poželeli smo im srećne praznike i srećan put. I bit ćemo tu da ih na zasluženi odmor ispratimo.